Mi smo bili prilično ušuškani ovako PKB ovo naselje uopšte. PKB se kao ogromna firma jako dobro brinula o svojim radnicima svojevremeno i uređivala ova naselja i brinula se. Tu su dovođene i strane delegacije koje su gledale kako je sve to savršeno. To je trava bila pod konac, nigde niste mogli da vidite đubre. Međutim, kako je PKB nestao, kao takav, ostali smo prepušteni sami sebi. Niko se o nama ne brine. Gradsko zelenilo, recimo, ovde uopšte ne dolazi. I onda smo u junu 2020. godine napisali peticiju. Tu smo objedinili otprilike nekih naših 7-8 zahteva i ta peticija je skupila oko 2400 glasova, odnosno potpisnika. Srbija vode, odnosno naša država, ima potpisan ugovor gde se posle nekih 20-30 godina prvi put čisti čitava kanalska mreža Tamiša i Dunava. Tako da kad smo otprilike videli šta se ovde krije od potencijala, dobili smo ideju da napravimo šetalište. Ovo je kanal Vizelj, nalazimo se u naselju Padinska Skela, on ima jako veliku dužinu i čitavim trokom protiče kroz celo naše naselje, protiče i delom i kroz Borču i deo Koteže i tamo se uliva u Dunav. Mi smo nekada, napomenemo, kao deca ovde učili da plivamo, da skačemo sa mosta, da igramo hokej na ledu i tako, da se sličugama, da se skijamo i tako. Pošto nemamo nekih parkova ovde, nekih sadržaja, ovo bi bilo ujedno i neko mesto gde bi se, da kažemo, kupljali građani svih kategorija, znači i deca i omladina i stariji i mi srednjih godina. Šetalište buduće će biti oko 4 km dužine i sad imamo, znači, i sa leve i sa desne strane neodređene tipove staze, znači nisu sve staze iste. Ovo ovde gde se sad nalazimo će biti kompletno sa trim stazom, sa pešačkom stazom, sa biciklističkom stazom. A ovde planiramo u budućnosti da se spojimo sa šetalištem u šumi koje već se radi i otvorit će se, odnosno projekat će biti gotov i otvorit će se šumske staze u maju mesecu ove godine. Veliki smo optimisti u smislu da smo išli na razgovor u Srbija vode, primljeni smo od strane generalnog direktora i obećali su nam, ako budemo pisali projekte, da nam budu partneri, da učestvuju u održavanju, znači u održivosti projekta. A kako vidite Padinjak u budućnosti, kroz 10 ili 15 godina? Pa sa ovim stazama i sa ljudima koji uživaju ovde, igraju šah, voze rolere, skate, igraju speedminton i počinju da se druži, da vole i poštuju jedni drugi. Nismo se obraćali gradu, nismo se obraćali opštini, zato što i neke stvari koje smo pokušali sa njima da rešimo nismo uspeli u onom roku koji smo zamislili da bi mogli da završimo. I recimo, pošto smo pre toga dobili odobrenje od Srbija šuma za te staze, preko projekta, preko Trak fondacije, sad smo mislili da istim putem praktično idemo, znači da tražimo finansijere preko raznih projekata i da pokušamo na taj način da realizujemo celu stvar. Čim smo se organizovali, imali smo akcije gde smo pokrenuli stanovništvo, eto, da postanemo i na taj način prepoznatljivi, sređivanja recimo celog naselja uzduž ovako putem ovih kanala, da očistimo to, animirali građane da nas prepoznaju. Imali smo dobar odziv, imali smo po 50-60 ljudi koji su stali uz nas, iznosili ljudi bombone da časte dečicu i tako, bilo je baš onako pozitivno. Odradili smo to kako treba, čini mi se, animirali smo čak i gradsku čistoću koja je dolazila vanredno da pokupi granje i to sve što smo od smeća pokupili. Nakon toga smo krenuli u taj projekat za šumske staze i tu smo naišli na odličnu podršku. Ljudi šetaju već, iako to nije sređeno, obeleženo, samo je raskrčeno, to nas tek čeka da odradimo, ali zaista mislim da smo ovako sad već postali prepoznatljivi, da radimo za sve nas pravu stvar. I rade dobronamerno i bez ikakve naknade, znači jure, troše svoje vreme, svoje živce, da se bore, da se izbore za nešto što je interes svih građana, mesne zajednice Padinska Skela, koja je jako velika i rekao sam da se graniči i sa Zemunom, i sa Pančevom, i sa Zrenjaninom, Čentom, sa Borčom. Pošto smo pisali pisma, pisali nadležnima treba ovo, treba ovo, treba ovo, nikakvog odgovora, i onda smo setili da, odnosno Jelena je predložila da se organizuje tribina krajem avgusta. Tu smo pozvali i predsednika opštine, i predstavnike grada, i milicije, i Aldahre, i Mleka, i PKB-a, sve smo ih pozvali. Niko nam se nije odazvao da čuje uživo šta nas muči i da probamo da razgovaramo samo o našim problemima, da vidimo
eventualno da li možemo da nađemo neko rešenje. Nisam sigurna koliko su nas u tom trenutku shvatali ozbiljno. Zaista nisam sigurna. Nadam se da, evo, kroz ovu medijsku propraćenost i to se promeni. Mi smo umeđu vremenu imali jedan sastanak sa Al-Dahrom na potpuno naše iznenađenje, gde smo isto, ajde da kažem, uspostavili prvi neki kontakt. Bili smo i u opštini i sa njima smo razgovarali. Mi nemamo ovde milicijsku stanicu, milicija jako retko ovde prolazi. Mislim da još uvek ništa nismo počeli da rešavamo konkretno. Pošto je sportska hala stvarno dobra, ovakva sportska hala nema na levoj obali Dunava, da se ovaj ovde prostor iskoristi za proširenje tih sportskih sadržaja, u smislu recimo ove pijace ovde koje već godinama ne funkcioniše, a prosto ne znamo zašto opštinska je može da se pomeri gde god, da tu recimo budu neki košarkaški tereni, onda da se tu nadovežu neki drugi sportski sadržaj i da, znači, uz halu, to nekako logično ide zajedno, da ovde bude recimo i skate park. Uz samu stazu koja je planirana, planirani su i delovi za vežbanje, kao neka vežbališta. Evo sad dolazimo do objekta Doma zdravlja koji je izgrađen samo doprinosima građana, radnika PKB-a bivšeg, 1993. godine, a zamišljen je kao objekat koji će pored primarne zdravstvene zaštite da pruža i usluge specijalista. Svi aparati koji su ovde nabavljani završavali bi u Borči ili u Knez Daniloj, tako da smo mi od specijalista dobili samo internistu, kardiologa i ORL lekara, a zamišljeno je bilo da bude i fizijatar i optičar, odnosno oftalmolog i mnogo toga. Sada trenutno gore piše zdravstvena stanica. Znači, spuštena ingerencija sa Doma zdravlja na zdravstvenu stanicu. Šta to znači? To znači da imate opštu praksu, to znači da imate pedijatriju, primarnu stomatološku službu, znači bez paradontike i tako dalje. Imate službu ginekologije i to je to. Međutim, šta smo mi dobili posle toga? Dobili smo u martu 2020. godine zatvaranje čak i ambulanti po svim naseljima. Znači, mi sad imamo situaciju da imamo u nekih 7 naselja, recimo 6.000 ljudi koji nemaju primarnu zdravstvenu zaštitu. Radi jedna ambulanta Glovinski Jabučkina po 2 sata dnevno, možete zamisliti koliko ljudi tu može da se leči. Recimo 4-5 naselja potpuno bez lekara. Samim tim što se neke jedne stvari dešavaju, onda počinju neke druge stvari da se dešavaju koje možda nisu direktno vezane za baš bukvalno tvoj rad. Recimo, počeo je da se obnavlja mala škola u industrijskom naselju, gde bi jednog dana trebalo da bude boravak, čemu se mi nadamo, imamo neke i obećanja i tako dalje. I sledeći korak koji bismo volili da se desi, to je da se recimo u školi uvede još jedan jezik osim ruskog, da to bude recimo neki drugi jezik, da ne bude samo engleski i ruski, nego da postoji još jedan izbor, što da ne, kao alternativa. Pa uspeli smo da izguramo te šumske staze i stvarno fantastičnu saradnju sa Srbija šumama, koji su isto nam izašli u susret. Pitali smo ih da li je neko naselje u Beogradu tražilo to što smo mi tražili. Nije, tako da smo i tu prvi. I sa gradskom čistoćom, koja je sve te naše akcije ispratila kako treba, stavila nam džubrijere na stanice, promenili nam kontejnere, da se pohvalimo malo, da smo dobili nagradu pokretači promena, koja je bila nekih 500 dolara, s tim da smo mogli da biramo šta će da se kupi i kupili smo filtere koje smo prosledili školi i vrtićima u našim naseljima. Za prečišćavanje vode. Za prečišćavanje vode, pošto muku mučimo sa kvalitetom vode, pa smo smatrali da je to u stvari najbolji potez. Uzeli smo klupe od paleta koje smo prosledili školi i sada klinci oslikavaju te klupe, pa ćemo da organizujemo proglašavanje najlepše klupe i da ih postavimo. Cilj je negde bio da to nekako klinci lično urade, pa kad uđu u šumu i njihovi roditelji i njihove komšije ne diraju te klupe i ne skrnave zato što tu ima dušu od naše dece. Ja imam 3 dece koje bi žela da ostanu ovde da žive, znači da napravimo neke uslove ovde da oni, eto tako, da mogu da uživaju tu gde žive, a ne da stalno imaju neku čežnju da odu negde, jer je to nešto sve nešto bolje, privlačnije i tako dalje. Znači sad baš kad smo i pričali sa decom, što su mladinci već ono 19-22 godine, kad čuju trim staza, kad čuju šumske staze, kad čuju nešto tako, onda već je krenulo neko interesovanje. Ja po tome otprilike i vidim da bi tu neka generacija od nekih 15, 16, 17 pa do 25 godina imala stvarno nekog prostora i da ne more za sve da se ide u grad. To je onako neka poenta cele priče, jer mi sve to imamo ovde.
samo treba da se uredi.